gledalci, ja sam Nale, a vi gledate emisiju Trendu sa N. Danas je sa nama jedna predivna devojka koja je uz pomoć svog magičnog glasa od tiktokerke postala poznata pevačica. Danas je sa mnom Mina Arizanović, poznatija kao Ariza. Dobrodošla u moju emisiju. Bolje te našla, hvala za ovako divnu najavu. Evo, bukvalno smo malo prepričale koliko ja već dugo znam za Nale, bukvalno od kad je krenula da snima i koliko je i tad bila divna. Hvala ti. Tako da meni je to kao tvom dugogodišnjem pratiocu jako drago da si od klinke koja je snimala iz svoje spavaće sobe klipove došla toga da evo imaš i svoju emisiju i da si se izborila za sebe i znam koliko ti hejta imala kroz sve ove godine, mnogo više verovatno nego ja, nego svi mi i da si napokon tu gde jesi to zaslužuješ. Hvala ti puno, znači predivna si, znači zaista evo iz sekunde u sekundu pokazuješ koliko si predivna. Pomenula si moje hejt komentare, ali takođe svi ih mi imamo, pa kako ti reaguješ na tvoje hejt komentare? Ja iskreno nikad nisam nešto sad kao reagovala na hejt komentare, bilo je svakakvih komentara od nekih glupih tipa ružna si i mislim, ne bi trebalo da banalizujem to da meni neko kaže i piše ružna si, ovakva si, onakva si, ali okej. Do ubićemo ti ovog, onog, vešaćemo te i tako dalje. Reagovati na ljude koji sede iza tastature, iza ekrana, koji verovatno uživo da ih sretnem ne bi verovatno rekli ništa. Šta da kažem na to? Šta da kažem? Meni niko nikada uživo nije prišao i rekao ružna si, odvratna si, treba te vešamo. Niko mi to nije rekao. Tako da bez opterećenja nekog većeg. Sada, ja sam se setila, bila je jedna situacija kada su tvoji dali fanovi ili hejteri, odnosno pratioci, kada su preterali, kada su objavili lažne informacije, dali o nekom nestanku, nekoj nesreći. Ti to pamtiš. Ja to pamtim, ja pratim sve. Ja, to je bilo, evo ja sam sad iskreno... Kako su tvoji reagovali, ja znam da je to bio haos. Ja ne verujem da se ti sećaš toga. To je bilo tipa, ja sam se tek doselila u Beograd, znači to je bilo pre 4 godine. Ja sam to i dalje snimala za TikTok i samo zove mene mama, mi bile kod Atomske mine u stanu, njenom bivšem stanu, kao stavili su neki klip da ste ti, Irina, imala neku saobraćajnu nesreću, da ne zna o čemu se, kao, da li ste dobro, da li ste žive. Ja to toliko se iznerviram, toliko popizdim, jer zašto neko stavlja na internet da smo ja i Irina, ne di Bože da nam se nešto desilo. I ništa, ja snimim klip, stavim kao sve okej, dobro smo, žive smo, zdrave smo, lažna informacija, sekirate mi babu, sekirate mi mamu, sekirate Irininu mamu, sekirate nam sestre, sekirate nam porodicu. No reason. No fucking reason. Slobodno, lagana si iskreno. Lagana, samo si psuj. Pa da. Tako da to, što se te situacije tiče, šta, brate, stavljate gluposti, Gospode Bože, živo i zdrave, sedimo, ne znam, pijemo smederevku i kiselu vodu. Apsolutno se ništa ne dešava. Dobro, znači, to je potreslo više vaše ukućane nego vas. Pa jeste, da. Ja mislim da je prvo moja mama to videla i ona je zvala. Mislim, ja sam se, hvala Bogu, njoj odmah javila, ona kao, Mina, šta je? Šta, brate, šta je? Ko stavili smo? Šta stavili? Brate, evo sedim kod Mine, nismo izašli iz ovog stana, evo 5 dana nismo izašli odavde. Sve je u redu. Tako da se to završilo. Da, dobro. Kao što sam na početku pomenula, ti si prepoznatljiva po svom pevanju. Da. Jel' tako? Reci mi, odakle ti ideja da pevaš na stranim jezicima? Ja mislim da si ti to prva počela da radiš kod nas. Kod nas ja sam to prva sigurno počela da radim. Ja mnogo volim da pevam na stranim jezicima. Meni ide učenje da učim tekstove stranih jezika. Pritom, na primjer, meni bugarski, ja razumem bugarski, ja ne umem da pričam bugarski. Ne razumem ga mnogo i ne razumem ga dobro, ali tipa kad čitam i porazmislim šta sam pročitala, ja razumem šta sam pročitala i ja mislim da to zbog toga što sam ja sa juga. Mislim da više mi sa juga imamo sličnosti sa Bugarima, Makedoncima i da ih lakše razumemo nego ljudi sa severa. I onda, ne znam, bila sam pevala u emisiji pre 2-3 godine, kad je već bio Amidži kad sam pevala, bila sam pevala neku bugarsku pesmu i sedimo Ognjen i ja krećem da mu prevodim tekst pesme i čitam i ja to sporo radim, naravno, nije to na nekom, ne znam, nijakakvom nivou. I Ognjen, kako, brate, znaš što da prevedeš? Ja kao, pa ne znam, samo čitam i skontam šta piše. Ja ga pitam, ti bi umeo da prevedeš? Nikad ni za 3 života ne bi znao bugarski da prevedem, tako da ide mi učenje tih stranih jezika i nekako, da li zato što sam sluhista, umem i da ponovim ta slova koje izgovaraju ljudi iz drugih država i onda šta ja znam, verovatno samo to nekako leglo.
Jesi očekivala toliko pozitivne reakcije? Ja imam baš pozitivne reakcije kad snimam Da. pesme na stranim jezicima. Evo, mislim da se sad najviše lože na to kad pevam rumune i rumunske pesme. Tako da ću morati da snimim još par kako pevam neke... Dobro. Ti sad snimaš neke onako remikse kada prelaziš iz pesme u pesmu. Kako ti to ide kada menjaš tako žanrove naglo? Ja mnogo, mislim, ja sam neko ko stvarno pliva u različitim žanrovima, to je možda i moj najveći problem u mojoj dosadašnjoj karijeri, što se ja nisam pronašla još uvek, jer ja mogu da pevam i narodnjak i pop i ono što je, ne znam, mainstream sad, što je komercijala. Plivam u svim žanrovima i nisam našla pravu sebe još uvek, jer plivam svuda i mislim da je to problem. Nisam stekla svoju prepoznatljivost, jer ja ako pevam sve ko sam ja, šta sam ja. Šta je bilo pitanje? Zaboravila sam. Pa... Ti si zaboravila. Ne, bilo je pitanje da li si očekivala te takve komentari, tako pozitivne reakcije na to pevanje i posle sam te pitala kako se snalaziš u tim menjanjem žanrova. Da. Tako da meni menjanje žanrova i pevanje da iz komercijale pređem u narodnjak nije neki problem, otpevaću i jedno i drugo. A ne znam, volim i jedno i drugo da pevam, tako da ne znam gde će u životu karijera da me navede. Ja verujem da mene jednog dana čeka velika karijera i ta arena o kojoj pričam i na društvenim mrežama. Meni je stvarno san ta arena, bukvalno moj najveći san je ta arena, trenutno. Mislim, neću da kažem arena i kao to je kraj. Ne, meni je trenutno najveći san arena, a onda ću posle te arene sigurno da imam i još veću želju kao koncertnu turneju i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Tako da, verujem da mene negde nešto čeka i da ću u jednom trenutku da nađem svoj zvanični pravac koji će meni najviše da leži od svih. Još uvek nisam otkrila šta je to što meni najviše leži, ali nadam se da ću jednog dana da otkrijem. Pa hoćeš sigurno i to što si pomenula arenu, sve što mi možemo da zamislimo, to je nekako stvarljivo. Jer ako već možeš da zamisliš, ja verujem iskreno da ćeš ti uspeti da dođeš do te arene i boga mi da ćeš je napuniti i nadamo se i puno koncerata, nastupa, arena. I nadamo se da će to tako da bude, ali ajmo da se vratimo na tvoj početak pevački. Ti si krenula sa TikToka, prešla si da pevaš kod Ognjena Amidžića u Amidži Show. Iskreno, ja sam toliko bila oduševljena kada se to desilo. Sad reci mi na koji način je došlo do te saradnje? Bilo je jedno takmičenje koje je bilo deo Amidži Showa, ali onda je prešlo na jednu drugu televiziju to takmičenje i glavna nagrada, na 6 se takmičilo, zvala se Sixth Show, i glavna nagrada je bila pesma od produkcije Ognjena i Marka. Ja svojim drugom mestu i na svojim pesmu. I bukvalno mi ova Ksenija koja je bila prvoplasirana, ovako, bukvalno za dlaku. Bilo je ja, ona i na kraju kad je ono kao došlo 6 popodne, proglašenje pobednika, ona je pobedila. Ona u tom trenutku imala više od mene lajkova, čega već. I ja se toliko smorim tad. Toliko mi bude krivo i žao. Ne što ona pobedila, nego što nisam ja pobedila. Da, naravno. Što nisam pesmu dobila. Ali bukvalno vrlo brzo nakon toga sam ja dobila poziv od Ognjena da dođem kod njih na sastanak, da eventualno ako sam se interesovala za potpisivanje ugovora, potpisala ugovor i tako je to, samo nastavila da radim sa njima. Dobro, i kako ti se sviđa saradnja? Ja njih dvojicu mnogo volim i mislim da nikada u životu nisam ni pomislila, niti izgovorila, niti mislim da ću to pomislim da žalim zbog toga što sam potpisala ugovor sa njima. Meni oni, bukvalno, to svuda volim da kažem, meni oni nisu samo producenti koji rade na mojoj karijeri, oni su meni bukvalno ovde kao roditelji. Ne prođe bukvalno dan ili dva da se ne čujem sa obojicom, tako da imamo i da kažem i tu privatnu vezu gde ja njih stvarno mnogo volim i oni mene bukvalno doživljavaju, gledaju kao svoje novopečeno dete koje ima 22 godine. Tako da, eto, jako volim što sam potpisala sa njima ugovor, jako volim što sam u ovom gradu, u ovoj džungli naišla baš na njih dvojicu i srećna sam zbog toga. Dobro, baš mi je drago. I ovo je prva emisija da se nisam rasplakala kad sam pričala ovako od njima. Zato što sam u PMS-u, pa danas sam malo zla. Nisam baš sva svoja. Dobro, ali ti si samim tim što si ih tako lepo pohvalila, rekla zapravo koliko oni tebi znače, što je jako lepo, što znači si i zahvalna i sve to. Kada pričamo o zahvalnosti, tu su nastale mnoge pesme. Reci mi, koja je tvoja omiljena pesma? Od svih mojih? Od svih tvojih pesama, da.
Volim Sedam gora zato što je ta pesma koja je najbolje prošla. Mnogo sam bila srećna kad sam ušla u studiju, kad su mi rekli snimaš duet sa Gazda Pajom. Meni je to bilo bukvalno kao, aha, ma da, prvo ne rezonuješ šta je tebi neko rekao u tom trenutku. Ta pesma mi zbog toga, mnogo mi je draga mami i papi zato što je to mnogo lepa saradnja bila. Jako lepa saradnja koja je stvarno prešla i u prijateljstvo, mi se i družimo i sad, tako da obožavam Hurricane. Ide, njih 3 pregotivne su. I volim i Dragana i Nefertiti. Da. Zato što imaju neku svoju priču. Pa da, to je sve volim. Možda najmanje volim Kretena. Možda mi je lakše da odgovorim koju pesmu najmanje volim. To je sledeće pitanje, ali evo, odgovorila si ga. Možda mi je lakše da kažem koju pesmu najmanje volim. Onda ne znam, promene volim zato što mi je prvenac na neki svoj način, ali eto, Kreten možda najmanje volim zato što je ta pesma onako imala i čudnu priču i izašla ranije, nije sniman spot kakav smo želi da bude snimljen. Sve oko te pesme je bilo pogrešno, možda ta pesma na kraju nije ni trebala da izađe u bilo kakvom obliku koja je već procurela kako je procurela, tako da ta pesma mi je to možda najmanje omiljena, ne bih je pevala na svojim nastupima koliko je mrzim, ali u redu. Znači baš mrziš svoju pesmu? Dobro. Nije, ne mrzim je, samo ne znam. Okolnosti oko te pesme su bile malo čudne i sve se nekako čudno vrtelo, ne znam. Dobro. A reci mi, koji ti je najzanimljiviji spot bio? Odnosno, koje snimanje spota ti se najviše sviđa? Sigurno Sedam gora snimanje spota, zato što smo imali, ja mislim, 7 različitih promena Gazda Paja i ja. On nije imao, njemu se, mislim, dete bilo razbolalo pa se vratio dan ranije. Ja sam ostala još da snimam. Mislim, tipa prehladu je dobilo, ništa strašno se nije desilo da bude nešto. Znači, bukvalno bilo nešto, mislim, dečja prehlada neka, pa se vratio dan ranije. Ja sam na 10 stepeni skakala u bazen, ne znam, u blatu sam bila uvaljana do ovde, u jednom trenutku snimali smo na kiši, to je bilo haotično, bilo je prelepo, nije bilo ništa dramatično i strašno, samo ja bukvalno, ja sam spavala tad bila za 4 sata, tipa 10 sati sve ukupno, za 4 dana 10 sati sve ukupno, ali bilo je haotično, ali je bilo prelepo, tako da eto, taj spot ću sigurno da izdvojim. Dobro, sada još jedno pitanje vezano za taj spot i za tu saradnju. Kakva ti je saradnja sa Gazda Pajom? Meni je to bilo neshvativo da se meni u tom trenutku, u tom životu dešava saradnja sa Gazda Pajom. Mislim da sam ovo već rekla, ali kad sam ja bila bukvalno 5. razred, Gazda Paja je bio izbacivao mala mrte tu stvar. Ja i moja drugarice smo mnogo slušale Gazda Paju. Nema koja se tu nije ložila njega. Naravno, to je prestalo, to je ono klinačko kao wow, preda. Meni je, eto, možda iz tog nekog perioda Gazda Paja naš vrh vrhova bio još tad i nekako odrasla sam na muzici Gazda Paje. Kad sam krenula da slušam, ja samoj sebi da namećem i da biram šta ću da slušam, da kao nije mama meni pustila hor čarolije da slušam. Kad sam prvi put, ja sam slušala Gazda Paju i moja društva je slušala Gazda Paju, slušali smo i Koronu i Rimskog, ne sad da li su oni tad bili stekli popularnost koju imaju sad, ali oni su snimali to u Leskovcu i ništa su snimali spotove. Tako da, eto, njih smo slušale i meni je to stvarno bilo, snimaš spot sa nekim kog si do pre 2 godine doživljavao kao Boga nedostižnog, bukvalno. Mislim da je malo too much, zvuči kao Boga nedostižnog, ali meni je to bilo ne znam šta se meni dešava u životu. I mnogo sam zahvalna, mislim, na tome. To je baš jedna lepa saradnja i mnogo mi je bilo i drago i tada, evo i sad mi je drago da se desilo, tako da Eto, baš mi je drago. Sada kada smo malo pročistali tvoje bivše projekte, reci nam da li planiraš neke buduće, šta se to sprema? Spremila sam 5 pesama, od toga trebalo da izađu kao sve zajedno, ali izaći će 3. Tako da će ostale 2 da izađu kao eksterni singlovi, tako da izlazi trilogija. Sad, da li izlazi ili je izašla već, ne znam kada ćete vi da gledate ovu emisiju, negde smo mi planirali oko 10. decembra da se to desi, tako da vi možda je izašla. Ako je trilogija izašla, ništa, slušajte Mininu trilogiju, uživajte u 3. Ja se nadam dobre pesme, ali ne sumnjam u tebe. Pustit ću ti. Ja da čekam da čujem premijerno. Tako da, evo, komercijala su, mislim, negde sam možda ove pesme napisala u trenucima emotivne slabosti, što se muškaraca
staraca tiče, tako da oni su me inspirisali da napišem ove 3 pesme. Kad ih budete čuli, mislit ćete da imam šizofreno cepanje, ali to je u redu. Dobro, možda budu baš hitovi, možda baš zbog toga, možda publika osjeti tu tvoju neku emociju i sve što si ti žela da preneseš u Božje uši. Pesmama. Daj Bože, ljudi ništa, slušajte Mininu trilogiju, a ja ću sada da te pitam, da li si zaljubljena? Ja sam uvek zaljubljena. Šalim se, pa mislim, ne znam da sam zaljubljena, mislim, pa nisam zaljubljena. Malo mi se možda neko sviđa, ali nisam zaljubljena. Je li to neko možda iz javnog sveta? Pa, ne mogu da ti kažem. Znači, to će da ostane tajna. To će ostane tajna, ne mogu da ti kažem. Mislim, ne znam sad, ali iskreno mislim da nisam zaljubljena. Trenutno, možda mi se neko sviđa, ali o tom potom. Dobro. Znači, ovo nećemo ostati. Dobro, dragi gledalci, to bi bilo to što se tiče prvog dela emisije, a sada prelazimo na zanimljive rubrike. Kao što ste već videli, kada vidite ove kartice, znate da vam se sprema vaša jedna od omiljenih rubrika Smash or Pass. Mina, sada ćeš ti da je... Opet sam zaboravila šta veće Smash je kad je dobro, Pass je kad je loše. Kad ti se neko sviđa, kada bi bila sa nekim, dobro. A Pass je kada bi ga prosto preskočila i ne bi bila sa njim. Eto. The Singericu obožavam i on je Smash, ali ne kao frajera. Njega ne doživljavam kao frajer. On ima ženu, gledala sam s njegovom ženom, znači ne u tom smislu. Tako, mislim, ne znam, šta ovo kao s kim bi bila, ko mi se sviđa kao... Pa da, s kim bi bila. Pa sad, ne mogu The Singericu zauzet Bože čovek, tako da, mislim, ajde, onda neka bude Pass, ali The Singericu obožavam, bukvalno. Meni je on, ako iko ima bilo koju predrasudu o njemu, ne treba da ima. The Singerica je car i legendica baš, tako da, šta je ovo, Smash ili Pass? Pa kao, Smash u smislu kao brat, ali ne bi bila s njim. Pa da, može. Može tako ćemo lepo da objasnimo da publika zna. Leon je Smash, Leon je predobar dečko. Mnogo ga gotivim i privatno, stalno ga ispaljujem za izlazak u bank nedeljom, stalno, ti ne shvataš koliko njega često spaljujem. Mnogo gotivac i sladak je i dobar je i stvarno ga gotivim, Smash je, ali se ne muvamo, tako da isto ne bi bila sa njim, tako da u friend zonu smo. Tako da, ali mislim, ne znam, ovo je Smash Pass, isto kod The Singerica. Da. Popov. Što mi niko, mislim, kao dala bi mu Smash, meni je on dobar frajer, ne družim se sa njim, ne znam ga iskreno, samo jeste mi dobar frajer, tako da Smash. Ne znam ga lično. Daj da vidim nekog, hoću da izaberem nekog kome bi... Pa svakako ćeš sve da izvučeš, tako da doći će... Sigurno će da bude neko. Henny. A kad je on krenuo da snima, znači ovo je Mahrina, molim te, nemoj da se naljutiš, molim te. Zbog Mahrine je Henny, šta je loše, Pass? Pass je. Pass, znači Mahrina, sad za ovo što ću da kažem, nemoj da se naljutiš. Kad sam ja bila, još nisam krenula da snimam za TikTok, generacija Z nije bila, znači na mapi da su blizu popularnosti. Meni se Henny tad toliko sviđao. Stvarno? Da, on je meni bio presladak. Ali bukvalno generacije, oni još nisu imali, ja mislim, nijedan hit. To se dešavalo pre karantina, ja mislim, korone. To je bilo baš davno. To je bilo baš davno. Meni je Henny tad bio sladak, on je stalno snimao neke live-ove. Sećam se, ja sam upratila te live-ove, ali bukvalno Mahrina, nemoj molim te da mi se naljutiš. Evo, počeo sam Mahrinu. Henny dajemo Pass, ali to je bilo kad sam bila mala. Mahrina, to je bilo kad sam bila mala. Pljugica. Iz Pljugica sam gledala i s njim sam dobro, gotivim i Pljugicu. Ali, šta beše, frajera ili... Meni je Pljugica kao frajer, Pljugica nema da mi se ljutiš, ali ti si meni Pass kao frajer. Ti si Smash kao ličnost, ti si dobar čovek, ti si dobar lik. Zbog tebe sam dobila 10 na faksu. Stvarno, kako to? Ne znam da kažem, ljudi će misle da ja nisam završavala svoj faks. Ja mnogo volim njega, ali eto, oni bročiće mi se ne sviđaju, izvini, Pljugice. Ja znam da su oni tvoj styling, ali to nije stylish. Nemo šta dalje. MC Stojan. Ne znam ga lično. Pa ne znam. Koje on godište? Ima 42 godine. Ne znam koje to godište doće.
Pa ja ne mislim da je MC Stojan loš frajer. Ja mislim da je on dobar frajer. Samo malo stariji. Pa i Smeš i Pes. Ajde, Smeš dobar frajera kao onaj Pes deo godinama. Kao frajer. Ovako bi delo kao gotivac. Vjerojatno bi mogla da se družim sa njim. Petrov. Meni je Petrov kao frajer stvarno Pes. Meni Petrov nije uopšte frajer. Ja znam da se svi lože na Petrova, ali meni on nije frajer. Mislim, nemoj da mi se ne ljutiš, molim te, ali ne znam, nije mi... On mi je Pes. Dobro. I znam kao... Uču ovo sad u sebi, čekaj. Ajde, može, lakše mi je tako. Svakako ćeš sve da izvučeš. Da vidim. Cobi. Ja s Cobijem želim da snimim duet, to mi je životna želja trenutno. Ja bih jako voljela da se to desi, zato što smo oboje sa juga i tako dalje, ali meni kao Cobi nije dobar frajer. Ja ne bih bila sa njim kao sa frajerom. Ja njega više doživljavam kao producenta, kao umetnika koji je level iznad svakog levela i nešto što je bukvalno nedostižno. Meni je Cobi na vrhuncu, ne znam kako da izgovorim, ali Cobi je meni ozbiljan respekt, imam za njega kao za umetnika producenta, ali mi nije frajer. Znači, Pes. Aha. Ok, znam. Setila sam se ko je Goldenito, sad sam videla, meni je on Pes. Dobro. Kao frajer, ja njega ne znam lično, znači ne znam ništa o njemu, ali mi je Pes, nije mi neki frajer. Jackson je ružan, mnogo je ružan, ali on ima to nešto tako da je Smeš. Ima neku energiju, ali je ružan, brate, mnogo je ružan, ali ima neku dobru energiju, tako da Smeš. Simi, pa i Smeš i Pes. Ja sam se bila kuckala s njim, ali ja njega ne znam uživo, tako da ne znam o njegovu... Pa neka bude, mislim, i Smeš, mislim, ne izgleda loše, dečko, kao, sve okej. Inas mi je fizički Pes, njegova muzika mi je Smeš, ali mi je fizički Pes. Dobro. Ovo je seči. Grca je ono što peva sa Foxom, Kocke leda. Ne znam ko je Grca. Jezik po telu, klizi. Ja ne znam kako Grca izgleda, izvinjavam se, molim, tako da neka bude Pes. Dobro. Baka prase, znači, opet se vraćamo u period pre TikToka, kad sam ja išla u prvu godinu srednje škole, što je bilo pre 8 godina. Ja sam mnogo stara. 2002. sam godište, nisam toliko stara, samo sam ranije upisala faks. Sve moje drugarice, ja sam se ložila na Baku prase. Taj Baka prase je nama bio bogotac, znači sve su ložile na njega. Ja se sad iskreno ne ložim na Baku praseta. Meni Baka više nije toliko, malo sam ga prerasla. Pratila sam sve njegove klipove na YouTube-u, sve drame sam bila pratila, ali sam prerasla YouTube, stvarno više ne pratim YouTube tako. Ali mislim, ne izgleda on loše, tako da može Smeš. Može Smeš, nisam htjela ništa loše da kažem. Nući, meni je Nući Smeš, meni je Nući stvarno dobar frajer, meni je Nući baš dobro izgleda. Tako da ne znam ga uživo, ali eto Smeš. Dobro. Vidim ko dalje. Relja Torino. Relja Torino je sa Teodorom, tako da ćemo njemu da damo Pes i nije mi iskreno neki frajer. I Vojaž, da sam mi pitala pre par meseci, ja bi za Vojaža rekla Pes, ali mi je nekako u posljednje vreme toliko nekako porastao, nekako mi se, kao da se uozbiljio. Ne znam, nekako sam ga pre 6 meseci, možda godinu dana doživljavala kao klinca, sad ga doživljavam kao zrelijeg, ne znam, čudno, tako da sad je Smeš. Zato što mislim da je bila neka emisija gde sam rekla da dala sam mu neku slabu ocenu i tad sam stvarno to i mislila. Sad iskreno ne mislim to, tako da eto. Dobro. To bi bilo to što se tiče rubrike Smash or Pass. Ovdje smo dobili mnogo nekih zanimljivih informacija. A sada, ponovo imamo iste ove ljude, iste kartice, znamo već kako ide i znate koja je sljedeća rubrika, to je Kiss, Marry, Kill. Kiss, Marry, Kill. I sada ćeš da vučeš 3 kartice, ja sam ih sve vreme mešala. I sad ćeš da... Mogu opet ih stavim kod sebe. Hajde, stavi ih kod sebe. Lakše mi je nego ovako da se... Izvaćiš ih ovako random. Znači, Kiss, Marry, Kill. Pa da. Imamo Petrov, MC Stojan, Simi. A viš kako su to dobre kombinacije? Nikad se ne zna šta će se Kill. Ajde, kill ću Petrova. Dobro. Simi, MC Stojan, Kiss, Marry, Kill. Marry može Simi, a MC Stojan Kiss. Dobro. Kako sam ih izvukla. Čekaj da vidim šta je dalje. Goldenito, Pljugica, Baka prase.
Goldenito Kill, Pljugica Kiss, Baka Prase Mary. Da vidim, treba da imamo prvo složenje. Pa ne treba. Dobro. Ti ako poželiš, ti Desingerica Popov Inas, Inas Kill, Desingerica... Jao, ne. Inas Kiss, Desingerica je oženjen, bože, njega ćemo da kill, a Popov, šta mi je ostalo? Mary, eto, Popov Mary. Ne možemo za ženjenog da kažem, neću da ga kiss. Tako da vidimo šta je dalje. Nući, Cobi, Voyage. Cobi Kill, Voyage Kiss, Nući Mary. Dobro. Fuck. Grca, Heni i Leon. Ajde ovako, Mahrina da se ne bi naljutila zbog one priče od malo pre, Henije ćemo da killa. Grca može Kiss i Leon Mary. Leon je, pa imam sad samo dve. Pa ništa, ta dvojica su izvisila, ali možeš ili, ajmo. Ili, Relja Torino Jackson. S kim bi radije bila? Joj. Pa ova je zauzet Relja Torino, onda Jackson. Dobro, ljudi, Mina nam je dala uvertiru za sljedeću rubriku, a to je rubrika ili. Ove rubrike podelila sam kao i uvek na 2-3 segmenta. Prvi segment je ko ti je draži ovako, kao ličnost. Dobro. Koga više voliš. Dobro. Da li više voliš Desingericu ili Pljugicu? Koga više volim? Da. Pa više sam zgotivila Desingericu. U neko blisko vreme sam blejala i s jednim i s drugim i upoznala sam tako jednog i drugog i više sam zgotivila Desingericu. Ali gotivci su mi jedan i drugi, tako da ništa loše ni prema kome. Dobro. Bixi ili Vavana? Mnogo volim da gledam. To je teško pitanje, zato ga i postavljam. Realno nemoguće je odgovoriti. Pa nije, svako ima neku svoju foru. Pa ajde ovako, Bixi sam upoznala pre 100 godina, bukvalno, pre 100 godina. Vavanu nisam upoznala, pa neka zbog toga bude. Bixi bukvalno kao banalno, nemam pojma, znači nijedna. Dobro. Nijedna i obe, ne znam. Ovo je najbezobraznije i najnezahvalnije pitanje koje ću ti sad postaviti. Atomska Mina ili Irina? To neću uopšte da kažem. Znači, ja to uopšte neću da kažem. Trio za Rio, ali jel možeš da mi odgovoriš ili nećeš? Ili ćemo zaokružiti vas tri kao trio? Bolje peva Mina, po pevački ću da izdvojim Minu, a lepšu kosu ima Irina, pa ću po kosi da izdvojim Irinu, može tako? Može, naravno. Eto, pozdrav za Minu i Irinu ovim putem. Tako da, eto. Dobro, Ceca ili Jeca, koga više voliš da slušaš, da gledaš? Jecu. Mislim, ne znam, meni je Jeca alo bre, ona je godište moje mame. Kako izgleda, kako se ponaša, kako pesme koje izbacuje, svaka čast. Na svetskom nivou, sve što ona hoda na svetskom nivou, tako da, ja Ceca. Mislim, i Cecu volim, ja volim Cecine pesme, sve okej, ali meni je Jeca mega riba, brate, stvarno, svaka čast na svemu ikad. Mega riba, mega zvezda, mega nivo. Svima vam je mega krivo. Dobro. Kada smo kod nivoa, naš sljedeći segment ove rubrike je kakvog momka ti biraš. Dobro. Daću ti 2 tipa momka i ti mi reci sa kakvim bi radije bila. Plavi ili smeđi? Ceo život su smeđi, ali ova godina je nešto bila plava. Tako da... Plavi, mislim sve jedno. Dobro, plavi. Da li bi radije bila sa košarkašem ili sa fudbalerom? Sa fudbalerom. Pevač ili voditelj? Voditelj. Pevači su švaleri. Visok ili nizak? Visok je pa visok. Ja sam niska, mora da bude neki opozit. Dobro. Da li Balkanac ili neki stranac? Balkanac. Dobro. Da bude iz javnog sveta ili da nije sa scene? Svejedno. Svejedno, nije ti to bitno. Da iz centra grada ili sa periferije? Sa periferije. Dobro. To je ukratko malo ko želi da smuva Minu, da zna kako će da prođe. Najrađe da ni periferija ni grad, nego da je čovjek s mora ili da je negde tako da živi na moru. Da ne znam, da živi na selu negde gde nema mnogo ljudi. Najbolje u selu sa 2 stanovnika, to je idealno. Koje izlazi na moru, recimo. Ko ima izlaz na more, tako da je to. Jo, to bi bilo divno. To bi bilo najidealnije. Zamisli ovako, selo sa 2 stanovnika. Ja tu dođem kao njegova žena koja je 3. stanovnik sela i selo ima izlaz na more. Pa
A dobro, prodavnice, marketi, restorani, kafići, Šta će mi sa bre tim? to u životu? Lovim ribu po ceo dan. Pecam. Šalim se. Dobro, ne misliš da bi se snašla u takvom životu generalno? Ja jedva čekam taj život. Samo da malo, da napunim arenu, da napunim još posle toga, još koju godinu, još koju arenu i onda ja odoh negde da živim. U ribolov. U ribolov idem. U ribolov. Čizme do ovde i to da ne vidim nikoga. Mislim, dobro, to je kad budem imala 45, 50, 60 godina do tad karijera. Znači penziju, kako zamišljaš svoju penziju? Ja bukvalno tako na moru, u drvenoj kućici, na plaži, bez mnogo ljudi, sa mnogo pasa, neku lepo dvorištance sa drvenom ogradicom. Bukvalno imam u glavi celu vizualnu sliku, znači moja drvena kuća treba da ima ovako nacrčnicu jednu, ovako će da ima prozore i vrata. I bukvalno će pa nije to ni terasa baš, ali kao terasa, tu će da imam ljuljašku sa jastacima. Bukvalno u svojoj glavi sve imam. Znači drvena kućica moja, puno pasa, znači, moj muž i more. I ništa više mi ne treba u životu. Dobro, a deca? Pa deca će valjda da ostvaruju svoje snove i da žive negde gde god. Mislim, sa mnom, bez mene, gde god, šta god. Šta god oni budu, ako budem bila u penziji, tad ja kontam da će moja deca u tom trenutku da imaju svoje porodice. I onda, šta god budu moja deca u tom trenutku odabrala i želela, ja ću se slagati sa tim, sve u redu. Jo, to je prelepo. I posljednji deo rubrike ili je sa kim bi radije snimila duet. Dobro. Dobro. Jackson ili Desingerica? Pa ne znam, obojica. Ne mogu, baš mi je teško to da izaberem. Dobro, baš može da padne obojica. neki trio. Pošto njih dva Može, baš. Ajde, bilo ko drugog mi daj, baš obojica. Dobro. Popov ili Heni? Popov ili Heni? Heni. Heni. Sobi ili Rasta? Sobi. Zera ili Breskvica? Zera. Dobro. Ema Radujko ili Teodora Džehverović? Teodora Džehverović. Mahrina ili Ema Radujko? Mahrina. Mahrina ili Zera? Mahrina. Dobro, Mahrina, mislimo da je pobedila. Mahrina je pobedila. Mislim da će sada da se odljuti ako si bila naljutila malo pre. Ne, a to je stvarno bilo mnogo davno, Mahrina. To je stvarno bilo mnogo davno. Šalimo se malo. Pozdrav za Mahrinu i pozdrav za sve ljude koje pominjem u svojim emisijama. A posljednje pitanje za danas je šta bi volila da poručiš svojim pratiocima? Nešto što mi je trebalo mnogo da shvatim, moj tata mi je često govorio kad sve tako bila dramila, ja sam inače baš drama queen, kad god mi nešto nije, ja sam malo prizdramila zato što kasnim, jer ne volim da kasnim i ja šta god da se desi u životu ja dramim i on je meni stalno govorio mir, ćerko, ništa na svetu nije važno kao mir, znači bukvalno samo mir da osjećaš i meni je trebalo, tu rečenicu slušam od kako sam se rodila, meni je trebalo 22 godine života da ja shvatim koliko je mir zapravo važan i naučila sam da cenim neki svoj mir, tako da mir, definitivno nađite svoj mir, da li je to u osobi, da li je to u knjizi, da li je to na TikToku, vaš mir je najvažnija stvar na svetu. Dobro. Ovo je bila jedna predivna emisija. Nadam se da ste uživali koliko i nas dve. Ja jesam. Nina, hvala ti puno što hvala tebi na pozivu. Mnogo bilo drago kad sam me pozvala. Baš bukvalno sam odmah ušla u poruku. Natisla sam TikTok. 5 sekundi si mi odgovorila. I meni stiže poruka kanala official. Rekao. Odlično. Idemo. Girl i papi. Odlično. Jako mi je drago. A vi pratite vi pratite moju emisiju svakog petka. A mi se vidimo sljedeći petak sa novim gostom i novom emisijom. Ćao!